Zdravo svima, ljudi, ovdje Luka i ovo je jedno kratko obaveštenje. Nisam htjela da postavljam sve kao da snimam pravi video i želim da vam se zahvalim za 1000 subscribera. Ja stvarno ne mogu da verujem. Snovi mi se ostvaruju, znači ja stvarno ne mogu da verujem da 1000 vas prati moj YouTube kanal i to stvarno nije mali broj. I ne brinite se, bit će giveaway, ali sam razmišljala o nekim malo većim stvarima, tako da će mi trebati više vremena da sakupim novca i sredstva da bih vam to sve pružila. Ovo meni stvarno puno znači i ovo je ujedno i obaveštenje za da mi postavljate pitanje za Q&A. Ja će to biti kao neki specijal za 1000 subscribera i eto, hvala vam puno. Postavljajte mi pitanja na Instagramu, možete i na komentarima ovog videa. I da, postavit ću sliku na Instagramu i tamo možete isto da mi pišete pitanja u komentare. I moj Instagram je lukajanković8, imat ćete u deskripciji link. I još jednom hvala vam puno i da, vidimo se. Ćao!